Mimo rilevatissimo. Ah, San Sabatio. Pure il nostro. La pure il curso muove se si possibile. Sta a sinistra da Radimo, live. Preso. Usi da chi non Prezzi di Americhi. vuole. Postavo e ghirite, pezzo, non stai. Tu Chiede, Giros. vai. Stai tu Giros, Stai Girosco. jedan libre bols perch. Sei perch. Preso, Tu ne ecco, sto kao. Grgic, ko Grgic. Grgic. Može. Brbeč. Možda ne radi riba na ovo bre. Ne radi riba na zapadnu hemisferu. Ne, nego Ne radi. pecam na kukuruz. Možda treba na triće da pravim. A ima Srbi. Evo. No i zmija pored 17 mene. komada. Zmija kaže s kod mene. Sam zabacio. To li ti pucaš? Bi E, zmiju. znaš kako se love zmije i sitne Ko? životinje? Kako? Naprave se male strele. Za zmije? Aj. Sad ću da oderem da imam za Da, kobasice i onda da ti napravimo ostaje. zmije. I onda ti ostaje ovo. Gledaj. Možda ima neki pacovu zmije. A, ima. Opus. Ima li nešto zemljače? Grgić. Može, idemo. Čekaj da bacim ja jednome, bro. Čekaj. Ma nema šta, dva peca, kedri. Lakle daš, možda se zavati nešto. A, vidio sam je, majke mi, velika riba, pastrmkica. Idem ja od tebe, brate, ti mi lošu sreću nosiš. Pogledaj. Čekaj ti pogledaj, ko se vati u velike ribe. Da Peci ti vidiš. tamo slovo. Da vidiš samo, čisto da vidiš. Evo ti. Kuvarice manje zbori. Mnogo zboriš. Pecam ribe da donesem na sto. Otišao sam da fatam ribu. Evo ti peki. Catfish jedan. Bravo, ne pegrao. Nisam još upecao, ali vidim gde je. Gdje se uvati? Koja konj ima muda ovde? Kod konjska muda pecu. Šta radiš ti tanji ribe tamo be? Pa mora da večeramo nešto. Čekaj, Još jedan live. Kreće. Ništa, ajde, neće pecu. Da idemo. nema ništa, ti kažem. Video sam dve ribe ja, ali nema ih. Pa Daleko video su. sam, ali šta divno je. A? Baš je sopa. Nekad još malo. Nekad još malo. Nešto se bava, brate, na YouTube, znaš, ne izlaze mi notifikacije ljudima kad streamam. Pa mora, ba oće neka zese. Mora zvonce da uključujem. Gde si pobegao? Ajde. Idemo, ajde, evo. Šta radimo danas? Šta je na Danas meniju? idemo prvo da Pa ne znam da li uradimo neku misiju prvo. Može da probamo.
Onaj čikica na železničku stanicu ima lepe emisije. Ajde. Uvek nas lepo obraduje. Ajde. I nagradi. Ajde. Ja, možda staviš samo da si ti šef. A da, da si je. Šef družine. Da ne bude... Izvini. Po sve. Ajde, ja ću ti pomognem da idemo na to. Čekaj, ne, vuči me, to si debil toliki. Gledaj, ubi me, debile jedan, be. Debilski. Nisam. Jesi, dečko, ne trebira. Živ si, zdrav si. Dobro, be, što si debil toliki. Evo ti, invajtovo sam te. Pa umreo sam debila, još nismo po sve upali. Kako si toliko glup, evo te Boga. Kao kurac si glup. Murder. Brate, ja ako ne pojedem nešto, ja ću doma. Ja nemam nije, znaš. I pa vrigu sam u ingri. Pozvao sam te u buva po sve, što ne uđeš? Evo, polako, nemoj da si nervos. Po sve invite. Pa tu sam već ušao, evo to dobro, evo. Neđa je tu. Neđagram horse po sve. Vrati konju glavu. Idemo polako tamo. Evo. Koji su ogradovo, šta je? Onaj je... Van Horn, nikad nisam bio. Da tu je lopovi kao. Neka bagra se tu skuplja. I neki grad. Kit Van Horn. I fini neki ljudi, ja? Da. Da si prehvatio misiju kod ovog dedu? Ne mogu ja to, si ti glavno. Gde si be, Aldene? Šta da tražimo? Stolen vagon. Negde se čuje zmija, brate, ovde pored. Znaš? Ja ne čujem ništa. A be, nije tu misija, to je pošteno. Evo be, prihvatio sam misiju. A tu je misija, a? Da, prihvatio sam misiju, šta ti? Prihvatio misiju. Pa šta treba da radimo? Da isporučimo pismo, kao pošter? Pa da, otprilike. Otprilike, to. A na putu do ludilima da nas napadaju, rade bandi. Tako. Rock me baby. To su bande pedera. A što mi sad konj ovaj? Ajde, nemoj se šalim u to. Vratite mi konja. Što mi izbacilo? Šta? Ne znam što se šao. Crno mi se piše neka. A pa, sad se vozimo, bevaj. A ti voziš, ja vozim. Ne, ja se vozim, ja sam saputnik. Aha, dobro. Ja si ja uzem repeater u ruke. Šta je briga? Ovo čovječ uvijek ovdje da umre, bre. Nema ni hranu, nema ni gde daj. Daj makar cigaru da li vam da zapam. Nema ni to. Pa gdje si ti cigare večer? Da popilo se. Kako se vozimo lepo u karavani? Popijem nešto. Miracle tonic. To da budeš čudan. Čudan pojede malo. Kokainsku žvaku sam uzem. Kokainski Darko žvaka, dolaze nam... Gledaj da pucaš sad malo. Ako možeš da ubiješ neko. Da nam ne uzmu pismo. Što u stvari vozimo? Ne znam. Neku robu, vrat. Kvarljivu robu neku. Kutinja. Mora da isporučimo u roku, verovatno je kvarljivo, voći povrći. Niko da smo hladnjač. Pucam ljudi na najbrod tamo, znaš? Ne, možda da se dobaciš. Ko dobacim se, ne znam da... Nije jebe repeater, be, dečko. Mora da kupim neki dobar repeater, ko je najbolji repeater? Pa onaj sam kupio ovaj, dobar. Kupio sam Lancaster. Da, Lancaster, njega kažu da je dobro, da, upravo sam.
Njega sam kupio. Ej, kupio sam kod oni revolver, high roller revolver, iscrtano ovo. Iscrtane kocke ovo, za gambling. A to možeš da ti sam. Ne možeš ovaj druga čiji. Uvijek pregazili smo ga. Da tri headshota, brate. Šta da ti kaš? Jebi ga kad znaš me, brate. Bolje pucam ovde u ovo nego u story mode. Ubijaju li sve. Ne znam da koristim onaj Dead Eye. Pa imaš možda drugačiji Dead Eye. Ej, idemo u Lemone. Tamo su oni rednekovi. Blimun? I ovo stvarno, brate, močvara neka tamo. Pa da, oni rednekovi tamo. Što si siluju mame. Kao Hani Bubu. Svinče. Nemoj da ga pucaš. A što? A što ga ne pucam? Pa, pa jednu crtu ima. Žalostno. Što si stao? Nisam ja stao. Da uzmeš svinče? Ne be, nisam stao be. Pritisnuo sam možda kocku slučajno. Kocku sam pritisnuo slučajno pa kao ovaj da vozi. Pa zamenio si. Da, jest. Malo da usporimo. Da ne stignemo mnogo brzo. Ja, ove mi se jesu. Evo, zaseda mi se ispred nas. Nema ništa. Jeste, embuš. Čekaj, ne vidimo. Evo ti zaseda na mospeki. Mogli bi. Ti kaži ima da je zaseda. Evo ga ovaj za banderu, banderaš. Pa ne, ovi ste očistili, brad. No ja nisam ni pucao. Iza nas idu. Ne. Brate, ti... Ha? Ne znam gdje vas. Dobar dan, dobro večer svim. O, dobro, Tijana. Šta nam dali, koliko pare? Koliko će nam da pare ovaj gazda, što smo vozili za njega, karavan? Karavan džipova. $0.08 zlato, da, $8. Išli smo na misiju za dečko za $8, jebote ovoga. Koji smo i flekseri. Pa više strašno. Bi zaradio kući da sam se deo, na socijalno. Gde ćemo sad? Ne znam, obeleži, ja te pratim. Hoćeš da imamo kod ovih ljudi... Si vidio moj kod... Što ima tikice, lepo? Vidio sam. Kakvi ljudi? Ajmo na misiju pravu. Na žutu? Da. Ajde. Gde mi je konj? Pucinjava neka peki tu blizu. Ne znam, gledat ću da je zaobiđem. Što? Ne pucati se? Nešto malo da jede, nisam jeo cijelo. Izbio sam ja hatiša, neka trči. Neka kaska, kao ždrebe. Bambuča. Jebamo, gde li sam se ovo valio ovde? Kroz neka brda. Svrniška brda i vrh zeleni. Ajde pomogni mamo babu neko. Ču da ubio, ajde. Dođi. Ajde. Pucnjava neko. Zovem te dođeš ovom, pomognemo ovima, ljudima. Dobro, evo idem.
Ja stanem ovdje za kamen, boli me kurac. Brate, mora jebem nešto ću umrem. Sada jebem. Pasulj. Korn. Gledaj da ubiješ nekog. Misija za izdija. A kao da bi, što li pucam se ovo? Če te ubio, vidim. Brate, ništa ne mogu, uvodim me brate. Brate, počeo sam pucam kao debil. A vidim ga ovdje ovdje. Ubi me, brate. Da li je moguće da ne mogu da ubijem nikog? Ja ga pregazim, konja. Ajde me, give up. Ne razumijem ovo, uopšte. Lepo, ubišao je. Oživi me, eto sam pored tebe. Ne, Džo. A možeš? Mogu, mogu. Brat mi nokan bio. Da pravimo lepu gumilicu ovdje. Iza tebe, Benjo. Što mi jebe, mami su piču. Pa sad ću li više, va? Nemaš lopu. Sad ćemo skočiti na konja, gledaj. Pa simo ljudi, bre. Ljudić. Ukrao sam u konja. Sena je za konja, doping je za čoveka. Da li će da nas pomognu već? $6. Više nego ovaj. Iz lupe malo. Ajde. Martin Luther. Imao 15 cent. 10 centi imao lopom. Ovaj imao 15. Bolje da promeni biznis. Ovaj mu ne ide nešto. Jebem te lopove. Pa šta si mislio, će imao $20 u džep? Pljačkaj u sirotini. Nego, znaš šta ću ja da uradim? Imam ribu što sam ulovio na girice. Pa isprži, spohuj si u girice. Ne, ribu je ovdje vatra preko. Čakaš? Prži girice na indijansku vatru. I se gleda da zagaslo. Gilice. Meni je ostao. Kakve gilice? Jede moj karakter, jedem ja. Jedi konja, dečko. Da li može kobasicu od konja se da pravi? A? Šta da li može? Kobasicu se da pravi. Šta, od konja? Aha, ako ubiješ konja. Ne znam. Upa, ja imam dosta bre krme nadle, bre. Misliš? Nisam znao samo gdje mi se nalazi svo to meso. Jebada, u kvarilu ti si? Ne, u ovaj, sa šel ti se stoji.
Pa ti li nisi znao to? Da. Aj. Ne, ne tako. Nego... Pa imaš meso, treba da ovo, da najdeš vatru tamo. Ispržio sam ga i sklavirao sam ga bio, znaš, nisam znao. Pitao sam se gde se nalazi to. Šta ovaj poginu isprve? Pa si video, pade. Nije, vod. Znači, nije na granu neku oklemrčio. Ne znam, sad će vidimo. Ma nešto ga pogodilo, možda metar. Evo ti čurki, one. Šta će mi? Šta će mi čurki? Da praviš pera da uzmeš. E sad ne... Nema pera. Ljubi, ja što bre imaju puške u ruke. Nema više puške u ruke. Ubit ću svako ko mi se nađe na putu danas. Oduzmi. Danas sam loš. Da? Loš, ja sam zao. Ja sam tukao danas. A ti si Angel Eye. Olično. Ti Ana sprema ručkić neki, a? Ne bre, gotovo. Zgazi Jelena, čoveč. Šta ideš tamo, juriš? Mim šta ima, možda ima neki srndač vredan. Ej, a šta je u stvari Meksiko? Postoji Meksiko na ovom mapu? Postoji. Gde je Meksiko? Jebem ga, šta je ovo, magare? Aha, što sam mulu, gledaj ovo! Uzmi da voziš mulu, viš kako smeš. Stvarno? Da, ne, probaj. Hahaa, bambuča! Mjul! Gledaj kolika muda ima mjul! Neverovatno. E, a u story mod kad opljačkaš kočiju, da svaku kočiju ti da $25. Jadna mula će crkne, ne mogu da... Mi ću ostavim ovde. Slobodno si mulo. Ima da mu čkembiš kičmicu. Prvi put sam video mulu, majke mi. Kočija. Kočije bele, gde si, dokle si stigao, Peđo? Ja polako idem. Ište, ja moram da ti stignem. Evo, tu sam blizu. Neka kočija u neuništena, šta je ovo? Ma nemoj. Šta si teo, dečko, da mu ubiješ? A ne možeš to. To tako ne ide, momče. Opljačkaj kočiju. Ja sam rekao da ću ubijem svako ko mi se nađe na putu. Evo i dva... Dva dečkića. Nisam častan čovjek. Pa šta da radim što nisam častan čovjek? Boli me dupe. Nečasne sile, zao sam. Pokvaren sam kao govno.
Pa gde si ti tišu čak ovamo? Od jedeš nešto? Pa to je emisija nešto. Šta kažeš ti jedan? Ne čujem se. Pa možda ne pričam. Pojel. Eto je emisija tu, idi prihvati. Stvarno se ne čuješ? Pa možda čujem ne pričam. Ajde, idemo na misiju. Gleda šerif, ovde se ukotvio. Ajde, misijo. Finding players. Finding Nemo. Šta li treba radimo se? Ne znam. Je li bolja igrica nego ona što si igrao sa... Oni... Koji? Zombi. Pa... Drugi žanr, brate, totalno drugačije. Što... Dobri va igricu. Dobre... Bolja. Bolju grafiku ima, bolje sve. Ovo sami mora da pređem. Mora ovaj... Mora drugo da se igraš. I... Evo ovdje, Beli. Beli. Gledaj ga, bre, ovaj. Preletačević. Gandalf. Ko je ovaj? Šta je ovo? Kaži mu da je pritisni trugo. Pa koga jebe, kad ne zna? Pa čekamo ga, evo. Li, gleda bambuča, gleda pelja Delaney, Šeširđija, zli, Evil Can Evil. A tu sam i ja... Stvarno nečak isti, pogledaj ga ti ja. Aja, bambuča. Pa vidi neki kasapin daš. A, doš. Li, gospodin čovjek. Šta kaže ti, Jana? Pogleda facecam pa tebe pogleda, kada istiš. Tu je gojbe? Ovaj propao, gledaj. Propo. Ko je taj Montez? Ubili smo ga. Da, ubili smo ga u prošlu pisu. Ne, to da je sad mu... Pustili smo ga, ali? Ubili smo Monteza onog. A onaj je devojku što pobegao? Pa to ne znam šta je bilo koja misli. Onog Monteza smo ubili onog što je imao oklop. Aaa, to je on bio. Gde je moj konj, be? Pa što mi je dalo? To je uskeri ovaj. I meni. Pa ne znam. Ne već. Aj šare. Dalo mi Gigi-a. Moj stari prijatelj Gigi je tu. Gigi. Uj, gleda ovaj vozi konja za Vuču, brate, pogleda. A? Haha, lipicaner. Ovaj konj za tebe, majke mi. Ovom ne bi mogu ništa da mu ičkembim. Ajde, Peđo, da izmutavaj se. Čekaj, sanje. Sekundu, sanje. Ajde, stao sam, da pritisneš X. Ne. Da skočim kod tebe. Ajde. Ne, povezaš. Baaa, ajde, ubi me. Ajde, će ovdje uvalo, ne mogu da ih jurim. Penis. Ubio si mi konja, znaš? A jebem ti konja i tebe. Poginuo konjičić. Ima da ičkembi mogo konja sad, Gigi-a. Stefanović. Ovaj izaš, iseš. Long green. Lord Green. Što ne kupiš ono konja? Nemam pare. Nemam pare. Konja. Šta je se ovo? Došao, šerif. Mi smo banditi. Ko je ovaj be? Ovi vidiš.
Znaš ko je, bre? Balea. Onaj glumac, bre. Koji, bre? Mačete. Ne, bre, znaš, je šir, bre. Šerif. A, to faj, bre. Kurt Russell. Kurt Russell, nije, bre, nije. Količi li njega, majke? Kurt Russell, Gianni Versace de Michelis. Kurt Russell. Nije ubio. Kogu ubio? Nije Baleju. Li. Tako je, pravi zasjedu. Šta treba raju? Ajde, vodi volontera. I na neku poziciju idemo, ajde. Gdje na poziciju, gore na ovo? A ja sam ovdje gore. Gdje mi je volonter, be, došao? Ajde. Nema šanse u misiju da pređem. Što? Ne, ovi ne razumiju, stavljamo. Što treba raditi? Treba vodiš volonteri, znaš? Ja sam doveo, šta sad? Nema još dva. Pa gde su? Idem Ajde. Tamo, stavim da je žut. Dobro, dobro, znam, tu su volonteri. Treba da ih mobilišemo. Dobro, dobro, znam, provolio sam. Ali ovo, cijelo grad će da napadne, evo. Gdje bro, ovdje, ej, pa gdje tamo, ej! Sedi tu u tor. Idi na žuto, evo, ajde. Na žuto idi sad. Idem, idem. Pa brate šta je ovo, brate imamo protiv vojsku. Kako se zove južnjačka vojska? Ja ako ginem ću poginem s bratove. Lej, lej ga. Rodoljub. Među sa pelinom, brate. Nema ništa toga. Skiri si. Tek sam prvo gubio sad, znaš? Četvrti gotov. Peti gotov. Šestica. Oh. Sedmica, bambuča. Ovo je bio po glavi. Evo ga smak. Četiri puta. Devetko. Četiri. Desetka. Još nije mrtav, a sad je mrtav. Ne laži, deci. Majki mi, evo ga 11. Izvini, Buk. Izvini, Buk. Mora promenim puškicu, ne mogu se ovdje bio. Zagrejao sam se, izvini. Izvini, broj 11. Evo ga 12. Ama neko iza nas, znaš? 13. ratnik. Neko nam na krov. Gore iza hotel je, Peđo. Iza tebe. Pa šta ovo je? Pa ništa, evo ja sam uradeo. Ja ih cepam sa Springfield, majke mi. Iza nas su stali. Dođi, će nas probio tamo.
Leđa peki. Da, da, da. Si ga zaklao, leđa kod mene. O, ubiše me, brat. Če me dižete? Ne, ne, ne. Moraš novo. Da give up divim, a? Ovaj mene ubi, bre. Brzo se ne mora respawnujem. Valjda neće bude mission failed. Dobro večer bio hazarde. Pa gde je ovaj, bre? Eto ga gore na kolu. Gore, gore. Ubijen. Ubijen, ubijen, prešli smo. Ćao, ćao, bio hazarde, ćao. Obrnuli smo. Obrnuli smo igri. Spasili smo grad divljaka. Spasili smo Kurta Rasela. Li! Štenk! Idu stenk, čoveč! Li, gledaj ovaj! Štenk! Beži dobro, li, beži dobro. Jedi pasulj, jedi pasulj brzo. Neđagrame, jedi pasulj. Jel imaš oni tonici? Ma jebem ti tonici, ubij mi ovaj sve. Imam. Ovo tebe puca samo tenkista, znaš? Znam. Ču idem iza da mu bacim dinamit, da su sere. Sad mene pa puca. Idem da ga flankujem, peki. Tu sam iza njega. I... Ej! Razvali me. E, da ti jebe mater ako nemam dinamit. Imam. Dare, poginuo, beži. Uzimaj brzo. Imamo dva, još. Našao sam rešenje, ne! Da sam debilo, volki jebem u mater. E, si poginuo? Nisam. Nisam poginuo, ali... Znam kako ću, šta ću da radim. Pa neka malo. Evo ti malo šištelica. Aaaa, prebao sam ih. Gde ćete bre? Konjenici mladi. Još ih ima da znaš. Nema ih više. Još jedan gotov. Imaju. Lej, dečko, sa krova kuća. Gore su crkvu su peki. Pa vidiš iz vode. Uklizavanje u blato. Sad ću crkvu da zapalim im. Da, da. Evo i. Evo da pališ crkvu, to je svetinja. Ova katolička. Opa, ajde kovete, kovete. Oooo, lova, bit će lovice. Gle, tebi dade pare, meni je teba. Davaj meni, dobro da čuti. Davaj tebi, nećeš ti da sad. Pekići, znaš, taj tvoj deo, tebi pare ne trebaju. Pa da, Andri. Ja sam ušao u neku kocku, brate. Ajme, čuti tamo, snaho. Ej, si, mislim prošli live kad se rasplaka za zlato što nema za njega. Nema. Nema zlato za vrata. Jao, majčice. Uzemo lovicu neku, a? To verovatno, sad ćemo da vidimo. Biće para.
debilima pomažemo, brate, ni za što. Si video, brat, bio po krovu i skočio i bacio im 2-3 dinamita i to je to. Nisi polomio neki trep? Pa malo mi ušla noga. Da je bilo loše, loše radeli ovo. Košuljicu. Bile trule grede gore. Bio friz. Ajde bre, misio. Up, up. I šta smo dobili? Gde smo? Sad ništa ne vidim šta sam dobio. Nije. Sramota. Izgleda da smo džabe pomagali. E, nema džabe, brate, dao vam pare, video sam. Kako već da vidim koliko pare imam? 135 dolara imam 11 zlato, ništa nam nije dao izgleda mi. U desno. Daj mu da mu zapalimo grad, jebemo ju mamicu. Stvarno već. Daj pravimo haos. Ja sam lepo rekao se ne sređuje s miliciju. Ajde da džupa bot. Čekaj, stvarno nije nam dao pare, brate. Parkiraj se ispred salona. Možda ovaj uzeo sve pare, beli. Nije. Imi ga konj, bro. Te su pare, bre, pičke jedne. Ajde u saludač. Da pravimo tuču, a? Ajde mala, da pravimo lom. Ti si uzeo pare, mamu ti jajem i ti kučko. Vi ste uzeli pare, moj novac. Da su moje pare, bre! I ti isto. Bem ti pleme da ti jebem. Da su pare, bre! Šta je ovo, bre? Šta ćeš ti? Tu imamo, gdje bižiš ti? Gledaj, gledaj. Gdje su pare, bre? Pare! Pare ste mi uzeli, spasio sam vas. Šta je bilo? Neko je otvorio paljku. Obori ga, obori ga dole. Gledaj, zaboravio. Zaboravio muda kući, ovaj. Gde su ti muda, bre? Javaj, pobegao si frajeru, a? Gde ste svedoci? Jehovini. Idu seri, šerif idu, peki. Peki. Neka, dođi vamo, dođi da popijemo nešto, ajde. Sedi za šank. Telebično pijan. Oni ne smeju da uđu, znaš u kafanu? Šerifići. Ne smeju da uđu, gdje su na prozor? Na prozor sedite, a? Ej tu bre. Može samo da se predate svi, ja u pičku materinu. Ne, ne, maksimalnu štetu treba da im napravim. Ajde u drugu kafanu. Pa nema druge kafana. Prodavnica. A, ću se ja po Draksoviću da bijem ljudi. Au, dolaze sa svih strana, predraže sine moj. Idem ja u salun, boli me kurac. Tamo sam zaštićen. O, pijem, daj rakivinu. Strame za ovog muzičara. Ovoliko stranji za 40 centi bounty. E pa kad su škrti, kad teli džabe da im radimo. Evo je, eto im sad. Nema džabe mi ništa. Džabe ništa ne radimo, brate, pravilo broj 1. Nema na... Škrtice, škrtice! Nema ništa na led. Južnjačke škrtice. Nema ništa na led, mora da se plati. To su oni što... Što nikad u životu nisu promenili sunđer. Da, sunđer boba. Što peru sudove sa jedinim istim sunđerom. Jeste.
I kad ručuju ne večeraju. Moj konj istrim se na put. Ajde. Evo ih idu. Neću da se bijemo ovdje. Dođi opet. Još jedna tur. Šerifi da pobijemo. Ajde. Pa mi ne moraju dva šerifa samo. Oni obilaze ti. Evo ušli. Evo ovdje. Sad ću uđu. Evo i na zadnja vrata dolaze. Gle sad. I krv, brate, svuda po zidu, okrećimo ovo. Ne mora Đole dolazi da kreći ovdje. Okrećili smo im lokal. U crveno. Abe, lut, ništa be, ovaj moj se blokirao, brate. Evo sam bre, pavijani. Na prva vrata. Ja sam gore na sprat. Gore sam peki, kao Batman. Gde si za terasu? Ne, pogledaj. Izađi na polju igrasu. Ja sam novi. Gde su? Iza tebe dolazi. Dobro. Sad ću ti rešim. Ulaze, opet ulaze u kafanu na zadnji ulaz. Oni mora ništa ne znaju. Opet ću dođem u kafanu da bude kafanski tijel. Rampage. Grad je naš. Ajde Kovač, brani. Da zaklapen joj, vidim. Šamaram ga s pištog. Sekundak. Fakundo Sava. Niste teli da platite pičke jedne. Što smo čistili grao od bandu. Pijemo ih letni dan do podne, brate. Još pao mrak. Ovo je neki igrač ovde. Pa dobro, vidiš. Govori vam veliki Svemirko. Dajte pare. Ako hoćete da vas ne bijem ovdje. Nema nikog grad, gledaj, upraznili smo ih. Gledaj ovaj. Ma ima bre, stvorili se opet. Teo se izvuče ovaj, jede. Pao sam. Hoćemo, ne idemo. Čekaj da uzem malo pasulj da pojedem. Gledaj, ja ništa nemam, ni meso, ništa. Moram iznaručujem neke stvari. Keks jedem. Jebao me keks da me jebe. Ajde. Ovo je tvoj konj. Gde je moj konj? Gde je moj konj? Pa u ti... To konje si vezao. Pa da ti šta da moraju? Ajde. Kentucky. Imamo još jednu misiju da imamo li će nam da pare, ono ga MP. Da imamo što vam nije dao pare. Ajde. Da ga priupitamo lepo. Stvarno brate, Ferenc Kvers... Ljubazno ćemo. Ferenc Square smo igrali emisiju. Kao pare nam dao, nema i pare. A, šerif došao jedan samo. Dolazi sa svih strana. Pa gde je ovaj MP? Da vidiš da nisi ili ideš šerif i da juriš. Čak otišao, brate. Dole pobegao. Evo ti ga šerif. Pomoj me, mate. Gde ste da dolazi ti? Pobegao od mene, sve dođe, daš? Video te. Dođi, beo sam me. Ideš da juriš šerifa. Nemam. 80 anti-bound. Ima susret sa Bogom, ajde idemo. Čeka nas dugo jahanje, dečko. Moj. Jel daleko misije, samo da kreš? Ajmo na race. Jel imamo da pređemo, a? A. Ajde. Pa dođi vamo, ajde, šta? Došao sam na vrlo. Samo ti možeš da startaš. Ovo neće mi. Ja tu startam viš nešto neće. Učitavam i konje. Kaže only nevegram kada se. Evo. Krenuo sam. Startovao sam. Mislim da sad zajedno treba da igram. Ja ću jašem, ti će pucaš. Pa da.
Pa tako nešto. U dvokolici, trka dvokolici, kao Ben Hur ima da bude. Šta da budem ja, lav? Ti će budeš onaj... Arapin onaj, što mu čisti konj. Konjušar da budem, kao Smrde Mudić. Gledaj, gledaj, opet sam seo pored vatru, pored vatru. Nisi kod mene pored vatru, kod mene stojiš, nisu ti dali da sedeš. Da ti kod mene stojiš. Gledaj ga nečagram. Vidi ga nečagram. Ti kod mene stojiš, dečko. Bučno stoji. Ljudi, pritisnite trugao, jeba vas kurac smrdljivi. Press the triangle button. Ja treba da pritisnem. Hoćeš da voziš te kutija? Ne. Dobra, dobra večera. Sramote. Ti si jeo? Kod nas spao mrak. Kod mene još jutro spao. Kod mene još jutro spao mrak. Neđo, nema ko će, brate, da ovo... Da se trka. Šta je ovo? Vote kick? Vi, 23. leo se. Ovu trku ako ne pobedimo, onda je sramota, znaš? Kako Pekin da ne pobedimo? Ovo nešto o, su mogu... Lebe. Došli 12... Prebacimo da smo drugi servis, ti vidio? 12, a, 12 čoveka strpa. Ili 12 bot... Botičari. Da, da pobedim u trku. Rejs, e, to ću, rejs. Point to point, rejs, da se trkamo, brat. Point to point, rejs. Tako je, rejs, bre. A ne, ono da pucam... Da li ima i oružje da se nosi? Ne znam. Može keks, Tijana. Može. Svi jedete kek, samo ja ništa ne. Jebamo. Trka, trka. Oj. Gledaj, brate, svi imaju ovi govečići. Brate, zadnji sam lagano. Pa, brate, težak si, ne možete povučeti. Brate, stvarno, šta je ovo, što sam zadnji imao to? Saplete me. Jebe li mu sve da jebe. Što tako peki moj? Ajde se trkamo, četvrti sam. Udara me mamicu u jednu piču. Udaraš pizdo, a? To mu udaraš pelju, pičko, ti si stvarno pička, brate. Udara me. Nećeš pičko, mala. Šta je, neće da te povuče konče. Ova ima shotgun iza mene, brate, znaš, nije mi sve jedno. Ne znam da ga upotrebim. Op, op, sapletio sam. Konče mi umre, me, brate. O, treći sam. Konj mi kolabirao, možda budeš kakav hoćeš.
i meni. Imam dinamit, majke mi. Umreo mi konj. Ne, ubio me čovjek. Kako oni meni iz jedan udarac ubio? Evo im kurac. Ja ih šamaram, šamaram, šamaram. Deveti već. Ambole. Ovi, brate. Znaš ko je 11? Osmus. Pogodi ga sa strebom. Ja sam šestak. Deveti sam. Deveti sam bio, brate. A mogao sam da, da iskoristim, imao sam neki dinamit. A kako da bacim dinamit kao on puca ispred mene? $3 sam pobedio, uda. Za šest dolaz. Dosta ti je. Nisam ni zaslužio više. Dosta ti je realno. Gledaj, gledaj ovaj prvi. Gary Cooper. Ljudi, gledaj ga Django, Django! Aaaa! Ovaj, najbolji mu konj, znaš ovaj. Turski. Da. Ataturk. Ataturk. Solar Giant. Jesi gledao neđo DCX? Kad ne. Idu da... U restorane služe samo roboti. Jeba. I kad neće Mulder da stavi na ovu... Tip. Napojnicu. Što? Kao. Pa neće, iznervirao se, dali mu pogrešnu narudžbinu. I brate, urote se roboti protiv njih, brate, da vidiš. Odo za čas da pišem, vraćam se. Pa to pišeš sad u sred live. Pa evo sad će, još 5 sekundi imamo trku. Se čeka, zanimaj publiku, Peki. Entertain. Šta da... Krenulo je, Neđo. Pa nema vese, će bez njega malo... I onako nema tendencije da bude prvi. Evo. Mogu bi ja malo da nabuđim ovog mog konja, ide brže. Na primjer. Da mu ugradim. Evo, server je popunjen. Mi smo tu na promajnom izletu. Uskoro bi trebalo da krenemo vidno pijani u trku. Blackwater. Right through all the signals fire around Blackwater in any order. Au, Neđo ne može, on se zbuni, ne znam. Ne znam gde će pre. Vratio sam se, bitches. Neđo, tvoja omiljena trka, brate. Koja? Sa strele? Ne. Ona druga. Koja mi već? Mi signali što treba da... Da skupljamo oko Blackwater? Pa dobro, brate, šta je tu je sad? Šta sad da radim? U Blackwater smo traženi, mislim. Svuda smo traženi, brate, kao Manchester United. Traži se karta više za nas. Kao Borussia Dortmund. Samo malo na pola. Ova koja? Da, da, da. Ili kod dvori? Ne, skroz, samo ono. Možeš i skroz. Ne možeš skroz. Otvori. Kao sandviče kad praviš, ajde. Uplošio mi se konj, gledaj zadnji start. A kad ti dolazi on? Ne, vero. Niko ne dolazi. Brate, gledaj, promašio sam sve i munju i ovo, šta je ovo? Ne kapiram. Koliko da stajem kifle? Stavi sve. Kikica me posmela, brate mili. Gledaj sad, konj mi se zaglavi ovde u ovo. Dobro me konjiću, molim te. U štalu? Na čuti me penja, puši.
Ovaj me ubi, brate. Valjda sam ja njega ubio. Idem okolo, boli me dupe. Gle, ovaj pregazi, brate. Pa brate, kako? Sudarimo se konjem i ja on, brate, živ, ja sam mrtav. Šta, kao ima jače konja? Spušaj mi kurac svi. Pa moguće da ima jače konja, onaj je naš... Vlagar jest. Ja sam samo zgazio kuće ovdje, vidim. Pregazi me, brate, lik. Gle, ovaj pobedio, brate, gle, lagano. Pa da ja još tri imam, brate. Ja sam na pola, sedam imam. Ajde bre, vozi jebot. Šta da vozim? Shotgun je. Ovo vam priča. Čubujem DNF, majke mi moje. Kako ti uze munju? Uze do munju! Evo ti kurac. Evo ti kurac, majmune. Ubio sam. Ne, ubio sam jednog. Katala. DNF, gledaj ga DNF. Nema ništa toga. Did not qualify. Ja te vidim da nisi tu. Gdje pade neko od konja. Bio sam. Samo ova žena, gledaj, na groblje si izgubila. Ajde DNF! Si dobio DNF? Puši fukora se. Koliko ne znaš ništa da igraš. Vrati se ga... Dežagram has left the session. To si izašao, bre. Nisam izašao. Neko piše. Izbacilo me. Gledaj ovaj crni opet, debeli neki. S ovog Ataturka. Pa, brate, najbolje konj ima. Gledaj koliki, gledaj ga, mužik. Stvarno najbolje konj ima, šta? Šta ružni su džabe, ovi pegeri. Možda izađemo nešto, dosta smo igrali. Dosta smo igrali trke, idemo sad na misiju. Ko ih jebe, brate? Neka nalaze drugi igrači. Exit with pose, zajedno smo izašli. Sam napisao. Ne znam da smo zajedno izašli. Ja sam napisao, ja sam kliknuo exit with pose. Sad ćemo da li će budemo u isti server. You have... A ne. Nismo u isti. Uđi kod mene. Kako da će? Čekam te pa... Evo ću te invite, ma ide. Pa nismo uradili daily challenge. Pa šta je bio daily challenge? Pa da dovozimo trku. Pa post race. Ajde invite me. Ču ti invite mu se, čekaj. Čekaj, stani. Brate, kako smo uspeli da pobegnemo? Tu je Živadinjo, kad bi njega ubacili da igra. A on, brate, vozi kamion. Ne može da... Ne može da bude multitasking. A što ne može da si igri da vozi kamion u isto vreme? Pa jel možeš ti da igraš Gran Turismo i da igraš Red Dead Redemption u isto vreme? To mogu bi koji imao četiri ruke. Evo mi je konjičko. Gde je baš spuki, brate, gde sam je? Kakav puki? Spuki. Evo ga Nedža, Jaši Nedža grabe, ajde, vozi. Ajde. Gdje ti je konj, pičko? Idi si ga tvoj konj, ajde. Ajde, vozim. Neću da vozim, ajde. Umaraš konja, brate. Vozi, ne umaram ti konja, ajde idemo. Ne mogu da ciskam x, boli me prsti. A, mamicu ti jedan. Debilsku. Aha, prebati konje. Ubi mi konja, svinjo jedna.
Kakav si majmun. Pa glup ti konj, brate. Sad ću ti da mi da bacim ovom konju, znaš? Sad će da me nosiš ceo put. Pa dobro ću te nosiš, šta rekao. Ej, znaš kad, ako uđeš u duboku vodu, ja se udavim. Neće se uveš. Uo, nijem 80 centi balans. Ja 2 dolara imam, bio sam grublji igrač. Nemam ni puške, ništa. Lee Nedžet, pro hord, bak. Pro horde. Baka li je? Baka li je? 3 crte, bre. Veseliš se, a? To prosavljamo Božić ga, on je u Ameriku. Piti životinja. Tako izađu se što. Pa što sam se ja pogrbio, ne mogu da... Više širca mu skinu. Brate, zebaš mnogo, evo te ovoga. Što si? Lega, grbo. Grbiću. Ko jažeš me, gledaj. Nema. Ti me zakicuješ od pozadi malo. A malo. Nije to lepo, brate. Kad si mi ubio konja, šta radim? Nemam drugog izbora. Šta da jašem, ragu? Topla braća, vidi. Od Olmen Johnson. Topla braća. Šta? A, ne, ovo, daj, da mu platimo, da budemo dobri kao. Možda ga ubijem. Da mu uzemo zlato. Mari se možda da se pobije ovaj... Đavo. Ono da nas pobija onaj što je đavo, sudbina. Evo ga ovaj. Pa što si htio? Ne možeš se pucao u njega, znaš? Pa zaštićen, Rockstar ga zaštitio. Evo neđo, prema se. Ali ovog nije zaštitio. Pa što si pao, bre, Vuki? Ajde, idi uzmi ono, tamo. Ona kola. Pobegla, brate, da idi uzmi. Uzmi ti. Ajde, doći. Sej. Dođi, buc, ajde. Trening, ajde. Znaš, kako rapi treniraju hrtovi, brate, sad. U tako. Pustinju. Tako, sa Mercedes. Jazavac. Bio si... Lija. Lija sam gubio, nemaj pusti. Čiji si gubio? Se ne muči. Nemoj se zavići što mi padam od liticu. Si debil? Ajde, vozi pravo. Vozi deo značajno i ne pravi se pametan mnogo, idemo na misiju. Ovo konče, nećeš dugo da izdržiš. Znaš, ako ja nišanim, tako se ti savijaš, viš? Kao, kecam te. Jebi brata. Nemoj to da radiš, brate. Nismo mi ovi... Iz Luizijanu, incest. Luizijanu. Hani Bubu. Izvini, Hani Bubu. Što si radio to? Ajde ti vozi, bolje voziš. Evo babiću tu debilsku. Evo si. Pa gde voziš to, bre, ej? Pa ne znam, brate, po planinu smo negde, gde da vozim. Ne mogu da vozim kad smo na planinu. Rocky Mountains. Kao ni pederi u Broadback Mountain. Ujebote, polete koji. Jesi video? Letukom šio. Ne preko kamen. Ej, malo to kupamo ovdje u vodopad, stari. Ajde, idemo kroz vodopad, prođi. Neće, a? Šta bre? Hoće bre. Neće. Malo, okupali smo se malo. Matica srpska. Ajde. Kaži mama. Vozi. Pa ne znam ću se ginoš malo. Što? Pa pitam, ove 4 kifle su... Aj, isteklo ti vreme, aaa, ne da ti mama da se igraš više. Preteklo se sve 4 kifle. Pa dobro, stavi tamo na stranu. Ajde, ugaći mu PlayStation. Ne. Za nas kad dođe prča, će da jedemo.
Sad za pola sata. Ugasi mu televizor, Kikice. Penja kaže ti ugasi, da mi ugasiš televizor. Sad će dođe, sad će dođe. Guano Apes. Čekaj da vam šarga nepogod na konje. Može i malina. A šta je opet je sinio? Bio... Juri, Juri. Pa šta radiš to bre? Ovco jedno. Čekaj da vam konju ubeda ovo da jede. Čekaj, puške mi ne pucu kako treba, molim te. Da ih očisti. Pa da, vidim, ja neće da ovo. Medved je tu negde, znaš, čujem ga. Majke mi. Da, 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 ja ga čujem. Evo Medo, juri me. Pa ne Medo, vedi ga kod mene, mene da ubije. E, dođi Medo. Evo ga, evo ga, evo ga, vidi. Iši kava ga, majke mi. Evo ga Medo, ajde. Jesi debil Toki, mene će ubije, stani, očistim pušku. Šta? Ubio si ga i jedan hitac. Iz dva. Znaš, postoje dve vrste ljudi, onaj što kopa i onaj što ima konja. I onaj što nosi. I mene, rudnik, rudnik me čeka, majke mi, gledaj. One with the gun and one with the shovel. A, ima da ćem ja neko konje usputi, evo će ti. Ajde tu ko. Blondi! Dođi ovo za čas. Da staviš to? Dođi da stavim to na konja. Evo ti, stavi. Dođi, dođi ovo. Neću dođi, dođi ti ovo. Debilčina, debilska, nemoj mi bataš dinamit na konje. Što si iza mene sad? Jao, evo, čekaj, evo ga moj prevo sad. Či ja šeš... Gospodine. Gospodine. Uprostite. U, kako lep konj, gledaj ga, Hidalgo. Pogledaj, neko zaboravio krznog medveda. Čije li je? Pa uzmi to. Što si me zgazio, mamicu ti jajem debilsku? Vidiš, idu neki ljudi, nervozni su, nose puške. Pane od konja. Što pa od konja ovaj? Če te ubije ovaj Django? Potegao pušku na brata mi. Izgubio si tovar mali. Ma nosi. Čekaj da je možda imao neki sad. Beži konje. Poveri. Čekaj, stani, dođi da skladiramo ovo. Dođi ovo. Čekaj ti, evo stvarno ovo. Ne misli da odim. Kod bačena. Evo ti, našao sam ti konj, idi tamo, idi konj ti imamo, ej. Evo idem. Evo, povedi si ovog da ga prodaš. Prodaj ga kod Hannibali. Da mi smrdi, si ga odpustio ovde ovog. Gledaj ga Medo. Ajde, ajde, ja ti ga konju malo. Kondicioni, gledaj ovo. Crossfit, vidim, trening. Kondicioni. Dečko, ne nosiš taj džak sa brašno. A bre, imam 10 puta 200 to zradim. Ajde, ajde. Pred men, što bi pričao Ratko, ajde. Uf, umori se. Kurac. Pa nisam ja... Petarda, petarda! Nisam ja me karaš, pa da bacaš na mene dinamit. Evo, povedi smo ga bez glavu, ne, ima glavu. Igraj! Ovaj put zašao konja.
Si čuo? Pa što si mi pobio svi konjori? I gdje u stvari mi idemo? Idemo na misiju, ajde, nađi konje. Na koji misiju, kod koga? Kod onog Sleepy Joe sandwiches. Pitaj me koliko pare imam. Koliko imaš pare? Šta misliš? Ja imam 11 zlato i 140 dolara. A ti koliko imaš? Pa ti si sirotilje. Pa koliko imaš to? Stvarno si se kockao? Nisam, kupio sam ovo. Kupio sam pušku. Šta si kupio? Pušku sam kupio. Kupio sam ovaj rec. Lancaster. Evo ima ga ovaj. Ovdje je ovaj kopa zlato. Sam Maguire. Idemo kod njega, ajde. Jerry Maguire. Ajde, evo da mu otmemo. Blizu je to, ajde. Čekaj, evo stavio. Otiči. Evo ti. Evo ti ovo imaš prevoz. Evo prevoz. Gospodine! Čekaj, mora da mu maknu. Maknuo sam me. Pa gospodine, gledaj, vidi šta sad radiš. Vidi šta sad radiš. Šta sad radim? Natovari tamo onaj koš. Nemam, ja imam nešto, vozim ovog. Iii, koliko brzo ide konj. Čekaj, probam ja da stavim kožu. Da može. Ne možeš, ajde. A? Če mu uzmeš šešerče? Ajde, vozi koči, ajde. Kao... Juda Ben Hur. Ajde. Gledaj ga, znao. Slik... Avo, video me svedok me video. Bem ti mater. A šta te, pregazi ga. Koliko ide brzo kočija, brate. Konji im ovdje, Beljo, višak. Ne ves. Ma kako skrećem, brate, s ovo. Pa gdje su šerifi, neka dođu? Gledaj ga bre, Ben Hur. Šta kaže onaj, to je najveći gejski film svih vremena. Ko kaže? Ko kaže to? Pa onaj u paradu. Pa što? Pa ne znam. Ne pucaj mi u točku, iću ti jebem usta. Ne hoće debil tolki. Šta je ovaj čudi? Touchdown. Ja sam go... Evo, otkačio ti se konj bre. Gli, može da se jaše. Ne može, ubiju. Čekaj, sad da vidim, ja moram vidim da može. Cirkus Colorado, gledaj ti ovo, molim te. Dobar, da. Ko je ovo konj? Neću da se smirim, bre, stani, polako, bre, stani. Miran, Zvezdan, ti ja! Zvezdan! Lud konj, vidi lud konj, bro. Čekaj, Penjo, znaš što mora da uradim? Ovog stranca mora ga ponesem. Ušto lepo konjče, gledaj ga, mrga. Pogledaj, Penjo! Ovaj nema glavu. Čekaj da mu i noge da mu otkidem, da ne teži toliko. Da, pravi ljudsku stonogu, kao mišica što voli, nekaj. Šta radiš bre? Svinju kolješ. Ruke nema, noge nema. Plačiš mi konja bre. Ajde, čekicu. Ruke nema, noge nema, odi na kurac. Gledaj ga. Konj se posra, odstra. Ušto lepo ovaj moj konj. Pogledaj ovaj. Šta se stavio na konja? Pogledaj, volim te. Si video? Vidim, strašno. Nemam reći kakav primjer da ješ omladi. Kakva vole stigirica ne vole. To ono, mislim ja to je rockster. Živim, mama živim ko rockster. Gledaj sad po traženi ovdje. Da gdje onaj svedok, što će svedoči. Sad ću da mu jebem kevu. Nađi ga, nađi ga. Pa neću ga najem, nego ću mu glavu otkinem. Pobego. Nema više. Nema, sad će da se respanuje. Tako se ispanuje. Ajde idemo kod ovog.
Pogledaj bre moj konj okovan lancima. Beks u lancima. Moro četkom konj. Da ga vežem. Pogledaj šta vozim dupe ovde. Da li je ovo moguće oko da napravi? Ale Irac, dođi kod Irca! Čekaj, kod Leprikona, stani. Dođi, fucking Irish guy. It's a fucking Irish guy. Šo? Sean McGuire. Assassination. Ovaj nas pucao prošli put. Napuduvao kurac, šta je pucao? Neđu, ovaj ima, brate, ovo, tunjevinu ovde. Pa uzmi mu. Konzervicu. Uzmi za ruksu, za ruksu da postije. Šta priča ovaj? Ne znam, ne razumijem ovaj irski. Bastards needs killing. Pa treba pobijemo neki debilić za kačevići s njih, to je to. Da, on ima uvek neke krvave emisije. Pa da. Podsjeti me kad odem u neki grad da konja, brate, izvede mi šta. GG-a. Lee Assassination. Pa mora nekog bre igrača da ubijem. Dva igrača, požuri. Požuri. Ajde. Lee, stigo ti ovaj telegraf. Nedeljni. Sašto da ga ubijem? Sa Lancaster? Pa da. Ali moraš u glavu da poveći. Peđi medved! Peđi medved! Peđo! Peđi jebem li mu pleme da mu jebem. Nemamo vreme brate, mora da ih jurimo, znaš? Šta u glavu moramo? Mora brzo da idem. Mora brzo da idem. Brate, ne možemo prođemo ovde, ej. Sigura? Mislim da ne može. Zajbali smo se. Ako preživi ovo, moj konj svaka mu čast. Zajbali smo se kao malo, ajde. Pa naravno. Možda si izađemo iz ovu misiju. Što? Čekaj, stani. Mali džogani. Čekaj, ne, stvarno stani. Stao sam, šta je bilo? Ne možemo da prođemo. Čekaj. Stani. Evo i oni u strawberry idu, brate, ovamo. Ođi. Ajde, nazad. Baci to, ne, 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 ba ne, tu da ga bacim. Greška. Aj, čekam te, daj. Pa, ja ne mogu da ubrzam animaciju. Lele, šta ja nosim, ovo nema ni ruke, ni noge. Ajde, vozi. Ja ću gledam mapu da voziš. Prati plavo, oni ka nama idu. Prati put, be, šta ti je? Samo put prati put, direktno na njih izlazim. Opet da suri neki medved nešto, šta je ovo? Idi, stao tamo. Samo prati put, pa tu mečke. Pratim put. Put, prati. Pratim put, škoti kurac, konj će mi umre. Pa ne, možda neće da hrani ga. Ubiše ti, brat. Ovaj nas čeka. Da si gubio jednog? Gde da ga ubijem? Sa šta? Kako? Gde su? Pa gledaj mapu gde su, dakle znam. A ti gde si? Pa trčimo, prodio sam se. Ne mogu se pokon gor.
Znači, bolje da jurimo, brate, nego da jurimo. A nema, on otiš. Nema šanse, ne znači. Stvarno otiš od. Daleko otiš, u Blackwater. Nema šanse ga snima. Jeba. Može mi u Strawberry za čas da odem. Šta da radim u Strawberry? Pa šta da radim u Blackwater? Gle, stvarno otiš u Blackwater. Ništa. Neuspela misija. Pa i onaj Irac nam daje za daje misiju. Pa kako ne mogu dođem do čoveka da ga ubijem? Ajde ga nađem u Blackwater da ga ubijem. Ajde. Ja stižem za minutu. Iako nam isteklo vreme. Ajde. Mora da gubimo za čast, jebeš pare. A što šta nam je onda uradio loše da ga mi sad ubijemo za čast? Pa koga jebe? Nije tijelo stane da gubijemo da dobijemo pare za misiju. I ovaj divokos za isto. Pa gde si ti, trčiš preko neko polje kao William Wallace? Evo dobili smo ovaj, dobili smo novu šansu. Vidiš? Da, da. Da, sad si izgubio opet. Nije, nije, ja ga... Izgubio sam, ne znam što. Pikiraj ga na ovo. Na mapu? Da. Kod Bačera su tamo. Ne znam odakle da im dođem. Našao sam divlje konja, majke. Stiže. Samo da me ne izbaci. Gledaj bre, jašem bez sedla bre. Kao pravi kauboj. Gledaj. Ajde konju, staj, nemoj se zabavaš. Ubio si konja, verovatno. Nisam. Pa gde si ti, šta radiš? Šta si našao to, bre? Mustang. Nije Mustang. Holandsko, da. Holandskog oveče. Znači, sa Lancaster mora pucam. Ova mi je puška u lošem stanju. Oni prave lom ovde, naš frajeri. Pobio svoj peki. A? Pobio sam. Evo sad nas prati. Evo i, kada ću doći? Uštekaj se. Idu peđu. Da, da. Evo i šerif imaju re. Dođi na krov.
Ne mogu s koje strane dođem. Ovdje gdje sam ja. Dobro. Da vidim da li su i dalje tu oni momci. Jesu, jesu. Tu su, a? Da, da. Oći iza leđa da mi dođu. Uz. S biskvitići da jedem. Skinuo mi šlepče. Ovo, ja, o, nemam cilindr. Nemam dinamit. Ne ga vidiš? Vidim ga. Ajde, siljo. Evo. Gaj, sad njih pucaju malo. Šerif, gledaj, svi šerifi tišli kod njih. Eno ga, neću. Sa snajper sam ga uverio. Kao svinju. Je li mrtav, a? Pa jok. Eno ga. Neće da mi ga zoomira ta. Šerifi se popeli kod nas ovdje, Peljo. Ti, pa, ti rokaj šerifi, ja ću ovog da rokam. Ide nam, flankuje nas. Napravili smo sranju Blackwater ovdje, malo. Kao. Evo mu ga konjić. Samo se mrda da te ne pogodi snajper. Eno ih opet dole pored kuće, viš? Eno da. Stoji. Ne vidim ga. Pobego, pobego smrdlja. Ma Jure, Jure i Hovi, vidiš da su tamo. Nema ga bre, Boljus. Ima neki glitch, ne može me pogode odavde, izgleda mi. Jel te pucaju? Pa vidim kao se rasproštavaju metkovi pored. Ovo došli levo, pa će da... Dobio sam neki award za crime. Ni za to, brate, ima. Pa. Ludilo. Eno, iza tamo. Ništa, ja čekam ovdje da se popu. Gle bre, još ga nisam ubio. Takav loot carski. Sad kad je magla, lootaj. Trista loot. Jebamo loot. Gde si Nemanja? Pa, gde si, ej, moj se ubagovao, brat. Ubagovao se. Pa ne zna kog da luta. Gde si bre Neco bre? Maglica, maglica, ne možem ništa. Ja nemam ni metku viš. Znaš šta me zanima, da li su ovi drugari još? Eno i tamo me. Konj mu povređen od ovog. Peljo, će mu ubiju, dođi da luta mi, hej. Šta, štiti me. E pa pogađaju mi mene.
A moraš da ih uzeš. Pobego sam. Pobego sam. I bamo napravili smo pokolj ovde. Oni tamo neki kao kamp, uuu. Gotovi ovi. Varila mi se puška, ovako pucaj. I meni isto ova. Moram da ja čistim, pucaj se malo, da pročistim pušku. Čistim ja. Pa ko će da puca? Ne ves, tamo nek se bio suvi. Sad je čist, poši. Evo ih, dolazi. Tu su Peljo, blizu su. Tu je ovaj Overlord, evo ga. Ej, ali ne može da ništa, mi smo našli dobar štek, znaš? A? Šta pobimo, brate, ovi? Šerifčić. Leti dan do podne. Ja, ma nemam više municiju. Ja imam još tometka. Šta je bre ovo? Konja sam ubio. $6 bauti. Koliko li možda napravimo bauti? To ne znam. Ja 4.55. Ti si više pobio od mene. Ti slabo ubijaš. Ovde, jel provaljuješ da se ovde vešala bre? Ko je ovde? Naravno sad će se pokupiti. Vidi tamo kao su u kamp neki, znaš? Ali ne vidim više. Ja negdje su gori oni, znaš? Vidi šta su sad ovi lovmeni. Dođi ovo. Nek pa neka dolazi. Znaš šta je još jedan dinamit? Nemam više. Jao, sam sebi sam bacio. Beži majmune jedan. Nisi debil. Nisi mrtav? Nisam. Ti si stvarno dečko debil. 9 sati i 10 minuta. Čekaj, stižem, brat. Još 5 metke imam, poginut ću kao heroj. To bi bilo to za večeras. Ubili mi. Čekaj, stižem, a ti je mrtav si već. Ubili me, brate. To je to za večeras, izigrali smo se malo, idemo dalje. Vidimo se sutra u nekom drugom live-u. Možda će da vozimo kola sutra prepoje i... Treba da izađe klip sa profesionalnim košarkašem. Možda sutra ili eventualno prek sutra. Klip u najavi. To je bilo to. Ajde, vidimo se. Hej! Ćao. Ćao. Šta si teo? Pucan. Šta si teo? Ma nek mi pucu, volim kurcu.